kao što vidite, upravo idemo u... Leskovac. Za to Slađu čula Leskovac. Idemo u Leskovac jer nas tamo čeka naša Marija, odnosno na Instagram profilu. Brzinski recepti i ovi će biti brzi, ali i ukusni. Marija, zdravo, kako si, Marija? Zdravo, dobro sam, evo, vi kako ste? Ne tako dobro kao ti, ali se trudimo i pratit ćemo te da probamo da napravimo ove lepe stvari. Šta si nam za danas, mislim, i zajedno sa tobom pripremila? Marinirane šampinjone i kruket od krumpira sa prazilukom, šunkom i kaškavaljem. E sad ne znam od kog ćemo recepta da krenemo. Kako ti kažeš, ja tebe pratim. Meni se jedno, ajde da krenemo od šampinjona, to mi je nekako lakše. Ajmo od šampinjona. Već smo iskuvali, jel tako? Da, ja ovdje imam skuvane šampinjone, kuvaju se u slanoj vodi, da ključe otprilike oko 5 minuta. E, znaš da sam prvi put u životu sada kuvala šampinjone, inače ih uvek pečem, nikad ih nisam kuvala. Preukusno je, stvarno je mnogo lepo. Da, vrlo zanimljivo. Ćemo da dodamo, ovdje sam pripremila sitno narendanu šargarepu i naseckan peršun. Ćemo da dodamo sve. Sve to dodamo unutra. Ali oni su brzo gotovi za one koji nisu kuvali isto. Koliko treba vremena? 5 minuta kuvanja, znači 5 minuta da ključaju. Kad dođe do ključanja, 5 minuta da ključaju i možete da procedite i pripremate. Kao što vidite. Ovdje imam beli luk koji sam sitno izrendala. Pošto nisam imala mladi beli luk. U receptu ide mladi beli luk, ali ja ovog puta nisam imala pa sam stavila... Evo ja imala, ja našla. Dobro je. Šta sam još htjela da kažem? Znači, otprilike mera ide za kilogram šampinjona. Ja mislim da sve otprilike stavljamo, kao kad lučimo paprike. E sad, šta sam htjela još da kažem? Da možete da stavljate začine koje vi volite. Ja sam ovdje stavila peršun, šargarepu, beli luk. Sad ću da dodam malo karija. Oho, imam ja kari. To mi se sviđa. Da, malo. Dodat ćemo malo bosiljka. Malo bosiljak ovdje stavljam. Pokoliko voli. Onda ćemo malo da dodamo i mirođe. Iscepkad imam svežu, lepu iscepkaću. To je još bolje. Da, mirođu baš volim. Naročito kad pravimo onako neke na kašiku jela. Uf, što volim mirođu. Evo ga. Sad imamo i malo ćemo staviti ulja. Cukretovo ulje. Dobro, limun ili sirće. Ja bih stavila limun, ali pošto ti stavljaš sirće, ja sad stavljam sirće. Da, i onda ćemo to sad sve lepo da promešamo. Dobro. Reci ti meni, ko te snima? Suprug me snima. Pa snima fantastično. Evo kaže i rediteljka čak ovdje u studiju da nikad niko nije bolje snimao. Trudi se, da, trudi se. A mi sad objasni, kako te snima kad su tu tvoje ruke? On je bukvalno kraj tebe. Da, da, ne znam, stvarno ne znam. To morate njega da pitate, ali je rekao da neće da se obraća pošto ima dubok glas pa neće da vas plaši. Ne, ne, ne mora, nego me zanima gde se nalazi u ovom momentu, evo sad. Evo, sa moje desne strane, tamo. Koliko je daleko od tebe? Pa, bukvalno se sudaramo. Pa to zanima me, zato što deluje kao da iz tvoje perspektive, kao da ti sama snimaš od ozgo. Fantastično, svaka mu čast. Da, ja sam gledala. Ove su spremna, imam već one koje su malo odstojale u frižideru. Malo je bolje kad duže odstoje, znači dan ranije spremite, ja sam ove juče spremila. Dobro, jesi stavila soj ili suvi začin? Ja sam to zaboravila sad, trebamo da stavimo. Vidiš da te na fino pitam. Ja sam ih solila u toku u slanoj vodi, da, dobro si me podsjetila. Dobro, dobro. Stavila sam suvi začin. E, suvi začin, ja sam malo soli, malo suvi začin. Okej. I to je jako lijepa salata. Da, to sam stavila u toku kuvanja, a suvi začin sam stavljam evo sad. Okej, okej. Pošto si me ti podsjetila, ja sam kroz zaboravila na to. A dobro, malo sam te omela sad pod pitanjima raznim. Da, bile bi malo neslane, ali dobro, nije ni to nikakav problem, može kasnije da se dosoli. Naravno, tako je, tako je. I eto, to bi bilo to. Odlično. Što se tiče prvog recepta. I rekla si da je bolje ako odstoji malo u frižideru. Da, evo, ove su odstojale i nekako i lepšu boju imaju čak. Evo, imam ja jedne koje su mi stojale. Jesi salatu koja je stajala?
Dobro, i ona je gotova. Znači, očas posla, samo što se šampinjoni skuvaju i to je to, je li tako? Sa svojim recitom smo završili. Okej, sad imamo malo teže, ali nije ništa komplikovano i teško, vidjet ćete. Pa ni to nije ništa teško, obzirom da je moj profil brzinski recept i trudimo se da sve bude brzo i efikasno, pa evo možemo da pređemo i na drugi recept. Možemo, kako da ne. Hajde. Uključit ćemo odmah ulje da se greje, da ne bismo posle čekali, jel može? Da, može. Pa to. Ja ovde imam kuvani krompir. Gledala sam da bude topao, pošto trebamo da stavimo parče maslaca ili margarina. Ja sam ovde stavila margarin kako bi se otopio, jer je vruć krompir. Tako je. Imamo jedno jaje. Jedno jaje. Mera je za 800 grama krompira. Ja ovde spremam manje, pošto nema potrebe, već sam spremila unapred da vam pokažem, a ovo je samo čisto da pokažemo proces kako se sprema. Dobro. To ćemo sada ispasiramo lepo. Pošto ja nisam uspela da nađem moju ovu gnječilicu, ja ću morati mikserom ili sad ću, evo, probat ću viljuškom. Ako ne bude mogla, morat ću mikserom. I inače ne volim da pravim sa mikserom, da mi pregnjecava, ali dobro, moramo da se snađemo. Na kraju kraja pravimo krokete, ne samo pire krompir koji ćemo jesti, tako da može da se posluži mikser. Ne znam da sam rekla, znači pravimo krokete. Pa jesam, na početku sam rekla da pravimo krokete od krompira sa prazilukom, šunkom i kačkavaljem. Tako je. E, a reci mi, gde su deca? Deca, imam samo jedno dete i trenutno je kod mojih, pošto nije baš miran za ovakve stvari. Dobro, dobro, dobro. A kad inače snimaš sebe za svoj Instagram i za svoje profile, jel te isto muž snima ili kako radiš? Pa snima me muž nekad sama, a obzirom da mi dete ništa ne dozvoljava, trudimo se da kad neka snimanja ili bilo šta radimo, da on bude po strani. Da ne bude tu. Dobro, ali uglavnom, znači tehničko glavno lice koje ti obavlja te stvari je tvoj muž. Da. Bravo, aplauz za muža, molim vas. A posle montaža i ostalo... E, to već ja sam se radim. To ipak ti je, dobro. Slikanje, montaža, videa i ostale neke stvari, to sve ja radim. Evo, ja sam ispasirala krompir. I ja sam, evo ga. Sad ćemo tu da dodamo, samo da ja nađem kašiku. Ajde. I imamo sad ovde praziluka. Od jednog praziluka zeleni deo, znači samo onaj gornji deo. Jasno. Da petkamo sitno. Može. To ćemo, e sad, samo da ne zaboravim opet da posolim. Ja sam solila krompir u toku kuvanja, verovatno je slan. Neverovatno, sigurno je, ali ću dodati suvi začin. Nekako više volim suvi začin više od soli. Joj, da znaš i ja. Ja bih stavljala uvek i samo suvi začin, a rekao, ajde, ne preteruje, možda nije najzdravije, ali iskreno, u pire krompir, u zelenu salatu, sve volim da stavim suvi začin, baš ga volim. Šunka ide otprilike 150-200 grama, ja ću to sad ovde otprilike da stavim, neću sve ovo što sam naseckala, mislim da je mnogo, da ne preteramo. Dobro, znači 150-200 grama seckane. Da, evo ja ću to tako otprilike da stavim. I rendala sam kačkavelj i to ću isto otprilike da stavim, evo ovako. Toga mi nikad nije dosta. Jel da? I rendano kačkavalja. Super su ti ovi kroketi, nisu obični oni kao samo sa krompirom, nego... Da, baš su super stvari. Ja se nadam da sad ovog puta ništa nisam zaboravila da stavim. Nisam. E sad može po ovom putu da doda bibera ili neki bilo koji drugi začin. Ja nisam. Dobro. I neću. Evo ja ću malo bibera. Ma kažu moji ovde može. Okej. I to bi bilo to. Sad ova smesa bi trebalo da odstoji malo u frižideru kako bi moglo da se formiraju loptice rukama i da se valja u prezli jaja. Ja imam već spremnu i evo ja ću ovu da stavim u frižider pa ću to kasnije da pružim. Može. A ovu spremnu možemo kakte. Evo imam i ja jednu koja je stajala tako da ću da donesem. Malo da se stegne. Čujem. A sada prezle. Tako je, imamo 200 grama prezli i otprilike 3 jaja sam stavila, pa ukoliko bude bilo malo, može da se doda, naravno. Naravno. Kasnije da se ubuci. E sad ćemo, ja sam zaboravila da uključim zejtin. Znači nije ulje da se zagreje. Ja jesam, evo ga. I kašikom ću otprilike da uzmem, evo, za jednu lopticu manju.
formiramo lopticu. Dobro. I to nakon što je stajalo u frižideru, čisto da ne pomenemo. Da, dok stoji obavezno u frižideru i onda idemo to u jaja. U jaja. Tako je. Dobro. Pa dobro. Nekako mi je lepše kad se malo više puta ponovi postupak, pa onda stavim u jaja, u prezla, pa povratim opet u jaja i stavim u prezla i nekako mi... Deblja kora. Jel da? Da. Slažem se. Pa onda ulje tek. O, lepo. E, a reci mi da li ih bučneš skroz ulje ili onako okrećeš, da ne budu skroz ulju kao u fritezi, nego ih okrećeš? Ja mislim da je bolje da se pržu u fritezi, ali obzirom da nemam fritezu, ja ih pržim u ulju. Otprilike da ih malo onako prelije, pa ih okrenem sa druge strane, okrećem ih sve. Onda gde vidim da nije... Da, da, jasno. Da. E sad, da ne bismo čekali da se to prži i tako to, ja evo imam već spremno. Ispržene. Evo, ja sam ovde neke stavila da se prže, čisto da ljudi mogu da vide da, iako nemamo fritezu, mogu lepo da se... Naravno, da. Ispržene. Evo, ja sam ovu tiganju pržila. O, ti si već i aranžirala sve i napravila. Malo mi rođice stavila. Koji ti je ovo sos koji si dodala? To smo mi spremali neki paradajz sos. Paradajz sosić, a možda može i neki sa pavlakom, jogurtom, pa malo mi rođice unutra, pa da se umače isto sosić. Mogu ja sad jedan da otvorim čisto da vidite kako to unutra izgleda. Ajde, otvori. Otvorit ću ja. Evo. Malo su se ohladili, pa se kačkavalja rastegla. Meni je to jako bitavljeno. Morala sam ranije da ih spremim. Ajde, ajde. Tako, sad ćemo i mi ovde da probamo. Bilo ih je više ovde kod nas ovih isprženih, ali su u međuvremenu nekim čudom nestali. Ne znam ja kao, miševi pojeli, da, da. Mi ti ovde imamo mnogo miševa koji tako dođu da grickaju. I puno mačaka, ja bih rekla, u publici ovde. Jao... Evo ga. Da vidimo. Ko će kod tebe da proba, Marija? Evo, ja sam upravo probala. Ajde, ajde. Izvolite. Tako. Što se lepo prže, o, pogledajte. Znači, čak i kad nije friteza, pogledajte, to je očas posla gotovo. Jer krompir je već kuvan, tako da unutra nema šta osim jaja specijalno da se u stvari... Da. Dugo peče. Šta je bilo? Šta kažete? Je li super? Šta je bolje, salata ili kroketi? Pa ne znam šta je bolje, da li salata, da li ovo ovi uštipci? Kroketi. Kroketi. Znači, i jedno i drugo. Ma, ovo je najbolje, da, da. Marija, mnogo ti hvala na ovim brzinskim, a super receptima. Ko želi, naći će recept ako nije uspeo da isprati i kod nas na Instagram profilu i kod Marije brzinski recept. I pozdrav veliki za sve u Leskovcu, a naročito za tebe danas. A mi ćemo sad da gasimo kamere i da navalimo.